Šta će vam automobil ako ne znate da ga vozite? Šta će vam kućni ljubimac ako ne umijete da ga njegujete? Šta će vam pas ako ne znate s njim da komunicirate? Za sve što vas ne ide u životu, ne krivite druge, već pogledajte u sebe. Dresura psa je stvar stavova. Želim da imam poslušnog psa i tačka. Ne želim da imam psa koji me vuče na povodcu. Ne želim da imam psa koji napada druge ljude i životinje. Ne želim da imam psa koji uništava sve živo što stigne oko sebe. Ne želim da imam psa koji vrši nuždu po kući. To je stav, a stav podrazumijeva želju za učenjem. Zato kažete sami sebi, želim da naučim više o psima da bih sebi i svom psu omogućio srećniji život. Znači, nije do psa, do nas samih je.